Ove naoko lepe i ukusne kupine rastu u kupinjaku porodice Golić. Olivera i Aleksandar su pre samo par godina kupili parcelu koju postepeno pretvaraju u savremeni voćnjak. Da bi u tome uspeli, kontinuirano prate stručnu literaturu i inovacije u ovoj oblasti. Moja cela ideja bavljenja poljoprivredom je na neki način iznuđena, a sa druge strane je to bila moja pritajana velika ljubav. I još jedan treći faktor koji je bio odlučujući da krenem da se bavim poljoprivredom i da kupim zemlju je bio to što sam želeo da nađem neki mir. A mir sam našao u prirodi i u bavljenju poljoprivredom i verujte mi, kad izađem van grada i kad dođem ovde na svoju njivu, stvarno se osjećam i mirno i srećno i na neki način sam uspeo da bavljenjem poljoprivredom obuhvatim i lepo i korisno i zdravo i više tih aspekata. Golići su se opredelili za intenzivnu proizvodnju. U kupinjaku je postavljen sistem za navodnjavanje kap po kap. U zaštiti biljaka gotovo da ne koriste hemijska sredstva. Uloženi novac u sistem kap po kap je od kredita koji sam uzeo od Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu. Ja ovom prilikom ih pohvaljujem za izuzetno niske kamatne stope i preporučujem poljoprivrednicima da se u tom smeru okrenu, jer kamatna stopa od 2,3% koju ja imam i sadašnjih ispod 2% je veoma, veoma pristupačna. Hteo bih još da kažem da na ovako malom kupinjaku od 5 ari može da se očekuje do 1 tone roda kod sorte čačanske bestrna koja je izuzetno velikog potencijala rodnosti. Ja ovde planiram, znači na ovoj površini, da instaliram, odnosno da namestim protivgradne mreže, upravo iz tih razloga što želim da moj rod bude svake godine obezbeđen od bilo kojih vrsta nepogoda. Trudim se da u poljoprivrednoj proizvodnji, zapravo u proizvodnji kupine i ovo drugo čime se bavim, da što manje koristim zaštitu. Postoje mnogi načini biološke zaštite o kojima ljudi nisu dovoljno upoznati, a mislim da bi trebali mnogo da čitaju knjige. Kupina je zdravo voće. Stručnjaci ove ukusne plodove preporučuju svima, posebno deci, jer pozitivno utiču na zdravlje. Ono što kupinu posebno izdvaja kao biljnu i voćnu vrstu je to što je izuzetno dobra za poboljšanje krvne slike, za poboljšanje nivoa šećera u krvi. Zatim je dobra što se tiče slobodnih radikala u organizmu, odnosno kao antikancerogena biljka. Zatim je dobra zbog toga što ima izuzetno puno vitamina i gvožđa u svom sastavu i procenat suve materije je nešto što kvalitet zapravo suve materije u kupini je izuzetno bogat. Između ostalog, kupinu čini 85% voda, a sve ovo drugo je ono što zapravo vredi kod kupine. Bitno je još da se napomene da je kupina kao biljka lekovita, posebno je lekovita divlja kupina, kod koje se koristi i koren i listovi, a kod ove pitome kupine, o kakvoj mi sad trenutno pričamo, znači izuzetno su korisni listovi, čak naravno i plodovi. Čak ono što mnogi ljudi ne znaju je da se u kombinaciji sa cveklom kupina koristi za izlečenje koksaki virusa koji je izuzetno opasan jer utiče na imunni sistem kod čoveka, zapravo napada imunni sistem. Što se plasmana tiče, za sada za ovu količinu plodova imaju kupce. Čak je dnevna potražnja veća nego što domaćini mogu da naberu. Radimo prodaju iz ruke. To znači da prošle godine smo imali 40 dana berbe i svih 40 dana smo sve mogli da prodamo isti dan. Ono što nas razlikuje od drugih je što mi prodajemo samo prvi kvalitet, a od onoga što mi tretiramo da je drugi kvalitet, od toga supruga pravi znači džemove i neke druge proizvode koje možemo naknadno da prodamo i uglavnom su svi naši kupci zadovoljni. Jedino što se nekad dešava da ne možemo da
u određenom momentu ponudimo onoliko koliko se traži. Recimo, prošle godine kada smo prvi put imali rod, imali smo 3 dana unapred naručene kupine. Sad vidjet ćemo kako će biti ove godine. Ne verujem da će biti mnogo više kupina nego prošle godine, ali ove godine će biti kvalitet i već sada jeste bolji nego prošle godine. Kupina se u kontrolisanim uslovima uzgaja u Evropi tačno 200 godina, a u našoj zemlji tek 3 decenije. Poslednjih godina sve je više onih koji umjesto da seju žitarice i industrijsko bilje zasnivaju voćnjake.